Dobroveče, ima još bolja od bolje cene. Pašteta za 37 dinara, brašno, pirinač, puding. I svako ko kaže bilo šta loše o tome, maliciozan je. I to je dokaz da država brine o građanima. Mnogo je manje onih kojima je to poniženje, a nažalost mnogo više kojima je spas izabrani doručak sledeća dva meseca. I evo, o najboljoj ceni sve najbolje. I bolje od najboljeg kako treba. Samo da ne gledamo već sutradan kako to iz korpe žvaću i degustiraju i dokazuju da je jestivo. Mučno je i da se gleda, nije lako ni njima. Ta su nepca navikla na paštetu od guske, kavijare i dobra vina. Nemoj da se muči ko ne mora. Počeo je dnevnik.